kod nas u poslu ima jedna fraza, ili si pop ili si jebač. Znači, zaista tim poslom ne može svako se bavi. Kao što ne može svako biti ni dobar hirurg, ni dobar pilot, ni dobar novinar, tako i u ovom poslu se izvrši određena selekcija. Onaj ko se pokaže, to govorim sad o muškarcima, kao veoma potentan, a to znači da ima erekciju bez obzira da li se snima u studiju ili na polju, da li on snima sa partnerkom koja je debela, neprivlačna ili je vrhunska lepotica, on uvek ima erekciju. I producenti jednostavno više ne žele da rizikuju, jer meni se to isto dešavalo, da dam šansu nekome ko izgleda zaista prelepo, ko tvrdi da u privatnom životu može da ima seks po sat, dva, tri, međutim, kada dođe pred kameru, kad se upale svetla i kada on treba da ima seks po određenom scenariju, mogu reći da su mnogi odustali. Jednostavno nisu prošli to testiranje. Iako generalno imaju potencijal. Ostaju oni koji, bez obzira na uslove, bez obzira na partnerku, imaju erekciju. I naravno, takvi su dobrodošli. Zašto? Pa ja kada organizujem snimanja, ja moram platiti prostor. Moram platiti tu žensku osobu koja je došla. I nju ne zanima ko će njoj biti partner. I vreme na koje ste iznajmili. Absolutno, da. To su ipak neki troškovi. I sad, zamislite da meni snimanje propadne samo zbog toga što muškarac nema erekciju. Hvala Bogu, pa je farmaceutska industrija pomogla i našu produkciju, tako što su izmislili, prvo je bila Viagra, pa Cialis, pa Kamagra, ima sada dosta tih... Da li to znači da sad više nema promašaja? Da sad možeš da se osloniš na vizuelno? Ne, ipak radim sa živim ljudima, gde se po ko zna koji put potvrđuje da je mozak najvažniji polni organ. Dešava se da dva momka dođu i obojica uzmu stimulaciju, međutim, na jednoga uopšte ne deluje, a na drugom deluje fantastično. Znači, čovjek može maltene celo popodne da snima sa erekcijom i nema nikakvih problema. U čemu je tajna? Pa tajna je u tome što je neko došao na snimanje sa problemom u glavi. Mislim, jako ima potencijal, lepo je građen, super izgleda, dali smo mu šansu. Jednostavno, nije za to. A ko su naše zvezde? Koliko su poznate u javnosti? Ko su naše porno zvezde? Pa mi smo imali nekoliko porno zvezdi koji su zaista napravile svetsku karijeru. Jedan od prvih, i to muškaraca ovih prostora, bio je Sarajlija Ibrahim Baki Jakić. Divan jedan čovek, ja sam ga i lično upoznao i čak sam učestvovao u jednoj sceni gde je on bio glavni lik. Mi ga kao hapsimo, upadamo kao specijalci, dobar je bio scenarijo. Podsjetit ćeš li na tvoje filmove za koje ti misliš da su tvoja najbolja ostvarenja? Da, samo da dam odgovor ko je. Znači, on je prvi probio led i zaista... Jer on ostao, on je otišao u inostranstvo, verovatno. Da. On je bio u Nemačkoj i u Americi je radio sa vrhunskim zvezdama, imao je svoju produkciju. Međutim, protekom vremena, naravno, i on se umorio i... Poslednji put kad sam ja bio u Sarajevu, baš sam shvatio do njegovog kafića, odmah na ulazku baš čaršiju sa leve strane, on ima svoj kafić. Nakon njega pomogli smo jednoj devojci iz Kragujevačke Rače, ona se zvala Tanja. Ja sam poslao njene fotografije za jednu od najvećih svetskih produkcija koju je držala Tereza Orlovski, VTO. Produkcija čuvana, ja sam generacija koja pamti produkciju Tereza Orlovski. Da, ona je Poljakinja koja je napravila blistavu karijeru u Nemačkoj, zaradila milione. Naravno, Nemačka je idealno tržište zato što... Jer ona, njena produkcija je bila dugo vladala, tako, u Evropi. Jeste, ona je bila sinonim za uspeh. Pa i Vlade Čičelina za nju snimala, svi su... Da. E, samo da završim. Poslao sam fotografije, Tanja je iz Kragujevačke Rače dobila poziv i vrlo brzo je napravila karijeru kako u njenoj produkciji, tako i, na primjer, za Sivla Production iz Esena. To isto je jedna velika produkcija. I jedno vreme je ona zaista bila vrlo uspešna. I onda je nestala. Čak ja privatno ne znam da li se udala, pa se povukla i tako dalje. Ali mlade snage su došle. Jedna od najuspešnijih i zaista je vrhunska glumica, to je devojka po imenu Ivana. Ona je iz Niša. Njeno umetničko ime je Cherry Kiss. To je ime dao čuveni francuski producent Pierre Woodman. Ona već 9 godina... Maltene živi i radi u Budimpešti. Čak je sada i dečko porno glumac, Francuz jedan.
i ona je napravila svjetsku karijeru. Ona je ušla među 10 najboljih evropskih porno glumica. I dalje snima. Prelepo izgleda i dalje. E sad, da li će još snimati godinu, dve ili tri, vidjet ćemo. Mi u Americi imamo jednog našeg. Da, jedan momak koji živi u Majamiju, vrlo je simpatičan, snima, ali nažalost nisam u kontaktu zbog te velike daljine sa njim. Ali on već važi da tamo steko za... Steko ime, da.